Kako bi se podigla svest o ranom razvoju dece, UNICEF i kompanija Voda Voda donirale su sredstva neonatološkom odeljenju kliničkog centra u Nišu. Kako kaže Jelena Zajganović-Jakovljević iz UNICEF-a, cilj je da se pomogne u napred uslovi za prevremeno rođenu i bolesnu decu u Nišu. Oprema omogućava da roditelj bude uz svoje dete i da pruži prvu podršku, da uspostavi kontakt kože na kožu, da se različiti stimulusi koji negativno utiču na razvoj deteta kao što su svetlo, zvuka, kao što su različite druge intervencije koje kreiraju bola, koje mogu da smanje u stvari bolne osjećaje koje dete ima. Oprema omogućava takvu vrstu podrške razvojne nege i svi zaposleni u ovoj ustanovi su takođe dobili obuke da ovakvu vrstu intervencija sprovode u praksi. Donaciju omogućila kompanija Voda Voda zahvaljujući svom partneru iz Kuvajta i drugih zemalja Persijskog zaliva. Oni su bili oduševljeni što su mi partneri i dali podršku UNICEF-u i ja sam ceneći to njima predložio da oni takođe doniraju novac i da pomognu UNICEF-u da bi mogli da se ostvari ovako jedan lep projekat. Oni su se zadovoljstvom prihvatili i jako sam sretan zbog toga što da u Srbiju dođe, odnosno da iz Srbije je dobra voda i kvalitetna voda u njihove zemlje, a da isto tako njihova ljubav i podrška za naš narod i za najmlađe, za bebe dođe u Srbiju. Od minimuma što smo mi mogli da uradimo i iz tog razloga smo jako srećni što možemo da pomognemo na taj način kao država Kuvajt i kao sve ostale zemlje želimo da one budu učesnici u takvoj donaciji. Kako kaže profesorka doktorka Emilija Golubović, direktorka klinike za dečje i interne bolesti, ova donacija im veoma znači kako bi se poboljšali uslovi lečenja na klinici. Dobili smo dva pulsna oksimetra koje služe praktično za monitoring zasićenosti kiseonikom i srčane frekvence. Dobili smo fotolampe, dve fotolampe koje se služe za terapiju dece koje imaju visoke vrednosti bilirubina. Dobili smo praktično monitor buke koje štiti ovu decu od previše agresivnih tonova. Nekada nismo ni svesni toga, u intenzivnoj nezi se stalno događaju ozbiljne, to je situacije koje su vezane za bučnu upotrebu aparature i ostaloga, mi toga nekada nismo ni svesni, pa je potrebno nešto što će nam skrenuti pažnju da to verovatno nekome smeta, a to su oni koji su najmlađi, koji su najosjetljiviji. Dobili smo specijalno dizajnirane fotelje koje su u stvari, čija funkcija je da mama može da bude u veoma bliskom kontaktu sa novorođenim detetom. Osim opreme koja se tiče direktne nege neonatusa, oprema i ostalih uzrasta koja obuhvata lečenje na klinici za dečje i interne bolesti je nešto što bi nam bilo neophodno u narednom periodu, tako da kroz dalju saradnju pre svega sa UNICEF-om i kompanijom Voda Voda i svih ostalih kompanija koje su spremne da pomognu u ovakvoj jednoj akciji, pre svega humanitarnog karaktera, očekujemo još bolje opremanje i naravno bolje lečenje dece. Pored medicinske opreme koje je dobilo neonatološko odeljenje, ovom donacijom biće preuređeno i kupatilo. Vrednost donacije je 50.000 američkih dolara.